Zdravo dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u nedeljni video. Subotnjeg videa nije bilo juče, to ste vjerojatno primetili. Zašto je to tako? Kad god su praznici i kad god je Igor kući, ili radimo nešto zajedno, ili smo eto na sve strane kao što se i sada desilo, i ja ne uspem nikad ništa da snimim. Nikad ništa konkretno. Znači, najveće dostignuće kad je on po ceo dan u kući je ako sam počistila kuću. Ne znam da li se to i vama dešava kad su vam svi kući. Mogu misliti kad je tek više ljudi kakva je tu situacija, ali eto, nisam zaista uspela da snimim ništa za subotu. Planirala jesam, nisam uspela, a također juče smo bili, to jest preključe kad sam video izbacila, smo bili da se vidimo sa Jelenom. Ona je u Beogradu trenutno i putuje nazad za Ameriku, pa eto danas kad vi gledate ona je u velikom putu. Tako da smo proveli ceo dan, predivan dan, vidjet ćete malo vlogu u Beogradu sa njom i eto, baš mi je drago da smo se vidjeli, uopšte mi nije krivo što nema videa za subotu, jer sam ovih dana baš uživala sa dragim ljudima. Tako da, za danas sam pripremila video kakav nikada nisam snimila da bude ovako na gomili. U pitanju su favoriti sa Amazona ili ti stvari koje sam poručila sa Amazona, a jako volimo da ih koristimo, ili samo ja, ili samo Igor, ili zajedno, mislim da su uglavnom ovdje zajedničke stvari. Amazon je mesto, pre svega, ajde da vam objasnim kako funkcioniše ukoliko ne znate, ali pretpostavljam da do sada već svi znate kako to funkcioniše. To je sajt koji biste možda mogli da najbolje razumete kao jednu virtualnu pijacu. Dakle, jedna velika pijaca na kojoj ima raznih prodavaca koji prodaju i iste stvari i različite drugačije. Dakle, ovo što ću ja danas vama pokazati su stvari koje su uzete u nekom prethodnom periodu. Neke su stare i po 2-3 godine. Nije u pitanju hrana, dakle, to se hrana i piće, to se troši. Ali, eto, neki aparatići, da tako nazovem. Spravice koje mi jako olakšavaju život, a s druge strane, te neke stvari koje sam poručivala tada možda više nisu dostupne od tog prodavca. To je eto, isto kao kad odete na pijacu, imate nekog koga stalno nešto kupujete, međutim on tog dana ili ne dođe na pijacu, vi morate da kupite od nekog drugog, ili ne znam, promenio je cene taj od koga kupujete. Dakle, Amazon vam je to. Nikad ne znam da li će to nešto biti dostupno isto tamo gde sam poručila sa tog baš linka i od tog prodavca. Dakle, to nije sajt, nije Amazon proizvođač svih tih proizvoda, jer su ovo raznorazni brendovi. Ima i Amazon svoje proizvode, naravno, ali pre svega ovo što ću vam danas pokazati je skup sa raznoraznih linkova sa Amazona i recimo nikada ne znam do kad traje popust za neki proizvod na Amazonu. Tako da, niti ću ovdje sada da pričam o cenama, niti se sećam cena, niti bi imalo pojente da vam ja sad za svaki proizvod ovdje kažem cenu, jer možda se to totalno promenilo. Možda uopšte više ne postoji, niti može se poruči sa Amazona. Tako da, ovdje su sada neki Amazon favoriti, sve to za uživanje, za gledanje, da čujete zašto mi se to nešto sviđa, zašto smo to kupili, zašto volimo da koristimo, a ne sad tu da se vodi neka koja je kakva statistika, čisto eto da znate šta i kako, niti ću ovdje da probavam stvari, da probavam začine, da probavam sirup za kafu i tako dalje, niti služi ovaj video tome. Dakle, ovo su samo favoriti, kao što snimam favorite mjeseca ili favorite godine, samo vam pokazujem i pričam o tome zašto nešto jeste favorit. Tako da, neću više da dužim sa uvodom. Idemo odmah na predstavljanje proizvoda. Hajde da krenemo ovako od jednog glomaznog i od nečega što mi stoji ovdje ispred. I odmah sa tim ću pomenuti i ostale zaslađivače. Dakle, ja sam neko ko ne voli da koristi šećer, nisam tip koji voli da zaslađuje bilo šta šećerom, šećer tako kao zaslađivač ne koristim, ne znam, 20 godina unazad i više, i volim te neke opcije. Naravno, ako je opcija zdrava, da ću se za to pre odlučiti, dakle svi ti veštački zaslađivači ne, ali ja sam također neko ko ne može da pije kafu bez da je na neki način zasladi. Mogu čaj, ne mogu ni limunadu kad je baš onako limunada, mogu ujutru sa vodom da popijem limun, ali da bude to jača limunada kako inače volim da pravim kad pijem, moram zasladiti sa nečim. Splenda je nešto što sam otkrila u Americi, nikad nisam čula za Splendu i ovo je nešto što, evo, baš ovdje naznačeno, preporučuju doktori i nutricionisti, generalno ljudi koji se bave ishranom,
dijetetikom i tako dalje i tako dalje. Nadam se da sam to dobro rekla. Raznorazni su načini za spremanje i raznorazni su načini na koji se stevija pravi ili ti prodaje u oblici, u stvari ne načini. U obliku tabletica, u obliku kesica se pakuju. Ja sam tako i videla, Jelena i Irl su baš imali te kesice i oni, ja mislim da to i koristuju, da ne koristuju regularne šećere za slađivanje. Isto kafe, takođe u svim tamo lokalima, restoranima, briznim hranama, Splenda stoji kao zaslađivač, a ne bilo šta drugo na tren ili šta god. Tako da neko me je pitao da li je Splenda zabranjena ili ne znam, tako nešto, nije zabranjena, odobrena unazad, ne znam, 30 godina je odobrena i od tada stoji kao nešto što sme da se koristi, dakle nije zabranjeno u Americi, zašto bi bilo zabranjeno. Za mene, ovo je moj lični izbor, ko voli, voli, ko ne, ne. Ukus je fenomenalan, ne menja ukus ni malo i baš kaže da je ukus kao šećer. Šta više, mislim da mi je lepši ukus sa ovim nego eto ono da sam bilo šta drugo stavila. Tako da to je moj izbor i dopada mi se. Sa druge strane, volim da isprobavam raznorazne stevije. Ovo je u tečnom obliku, vidite da je manje pakovanje. Šta to znači? Znači da je koncentrat, ne da je kao malo pakovanje zato što su želili da uštede. Vrlo malo treba da se stavi da bi se zasladilo bilo šta. Ovo mi služi, eto, da ponekad stavim u limunadu sa ukusom je vanile, što je još lepše. I baš je taman ta vanila, niti je prejaka, niti je slaba da se ne osjeti u napitku. Ponekad volim da stavim i u kafu, tako da meni se ovakve stvari sviđaju i to je to. Super stvar za nekoga ko ne voli da pije vodu ili ti nema nešto naviku da pije dosta vode, a voli na primjer da pije nešto sa ukusom, da li je to sok ili šta god. Ovo su također ukusi za vodu koji su na potpuno prirodnoj bazi, nema ništa u njima veštačko, tako tvrdi proizvođač, mango passion fruit i blackberry lemonade. Eto, to su ukusi, ovim je za nijansu draži, ali oba koristim, to jest u posljednjih nekoliko dana nisam koristila, baš sam onako pila čistu vodu bez ičega. Mislim da je ovo super za leto, dakle onako se rasladi u frižideru sa vodom i da je super stvar. Eto, za nekoga ko voli da, to jest ne voli da pije vodu, ja volim u principu i često se hidriram, tako da, eto, ovo mi je jedan dodatak. Da li bez ovoga mogu da živim? Apsolutno da. I to je, eto kažem, samo neki moj izbor koji volim. Raznoraznih ukusa ima, ja mislim da sam pre jedno 20 dana poručila još jedan ukus da probam. Nisam tačno sigurna, ali eto, mislim da da. Sa druge strane, da vam pomenem nešto, pa ću zameniti začin za ovaj stativ, pošto stojite trenutno na začinu. Ovo neće biti zanimljivo nikome ko se ne bavi snimanjem, ko za snimanje koristi telefon, jer je ovo za kameru stativ. Dakle, ovo je najpraktičnija i najbolja stvar za kameru koju sam ikada uzela. Također, poručeno sa Amazona, sve je ovdje sa Amazona, mada verovatno nešto od ovoga može da se nađe i na Walmartu, to jest ne verovatno nego sigurno i možda na nekim drugim sajtovima. Šta je lepo i to jest šta je dobro u vezi sa ovim stativom ili ti držačem za kameru, što može da se podešava ovaj, ajde da kažem, prečnik ili šta god. Dakle, može da se namesti skroz ovako usko da stoji, ništa ne klizi zato što je obloženo gumom, ovo dno. Može da se fiksira, ovo može da se pomera kako god želite da upravljate kamerom i nije mrdnulo. Evo, ovo je nešto što verovatno ima već 2 godine, nije mrdnulo. Dakle, tako je dobra stvar, za telefon nije, za telefon postoje drugi neki stativi i tako dalje, sa tom opremom svašta nešto možete da radite, a ovo je jedna super stvar. Ja ću vas sada zameniti, stojite na začinu, ali ajde da završim, to je da pomenem još par stvari. Joj, da li je ovo najbolja kupovina sa Amazona ikada? Mislim da da. Mislim da mi je ovo omiljena stvar koju sam ikada naručila sa Amazona. Ovo je toliko praktično, toliko je zgodno. Nema ko me nije pitao gde sam ovo uzela. Čini mi se da nešto slično možete da nađete kod Kineza, kod nas. Nije ovako, ali šta je ovo? Ventilator. To ste mogli da skontate. Pored toga što je ventilator, ne možete sad ni da vidite. Samo moment da vidim gde se beše pali. Gde se beše pali? Pa da, ovdje bi trebalo da se pali, možda mi se ispraznilo. Ovo je također i lampa. Malo se duže, evo ga. Malo se duže drži, prezgodno je.
zaista za eto osvjetljavanje, ali ređe naravno koristim kao lampu. Ovo sam pre svega poručila za šminkanje, dakle kad šminkam dosta sprejeva koristim za lice i pritom ako se klijentkinja preznojila ili tako nešto, super mi je stvar da se malo prosuši, ili kad joj pređem vlažnim aramicama lice pre šminkanja, također super stvar da se osveži, međutim ovo je završilo u mojoj torbi kad god sam išla van preko leta. Dakle, ovo sam poručila iz Amerike, ali sam ga nosila u Ameriku kad smo bili prošle godine i ekstra nam je poslužilo u New Yorku. Jelena ima isti ovakav, ali ga kaže nije ponela tada, tako da smo nas četvoro zajedno se rashlađivali evo baš ovim ventilatorom. Najdivnija stvar u vezi sa njim je što se puni i još divnija stvar je što kad se napuni traje 100 godina. Dakle, uopšte nije jedna od onih stvari koje mora da se puni non stop. Puni se naravno na preko kabla i možete gde god da preko punjača za telefon, u laptop da ubodete, ma gde god, divna stvar. I možda ću poručiti još jedan, eto da mi jedan stoji za torbu, a drugi da mi bude u studiju. Dakle, fenomenalna stvarčica, pritom i ručkicu ima, znači šta reći, odlična. Gde god da vidite, ako vidite negde, uzmite, mnogo znači u toku leta. Ja se nijednog trenutka nisam pokrala što sam uzela ovo. Još jedna stvar za koju se ne da se nisam pokajala, nego sam oduševljena što sam ovo odlučila da uzmem, također jedna od davnih kupovina, čak sam i odvalila ovo, nije dugmence, nego ispalo mi je, ovaj tasterčić, aj kako to da nazovem, pa nekad uzmem neku iglicu, ali generalno radi. Kao što možete da vidite i ovo svetli, i šta je ovo pre svega, ovo je turpija za nokte. Čekajte, ovo je turpija za nokte, poluelektrična, nazovimo je tako, također se puni na kablić i dobijate u setu, evo ovako, nastavke koje menjate od početka do kraja. Ja koristim prvu, ovo je za zanoktice, dakle ovo prvo je za zanoktice i koristim ovu drugu da nekako sklonim te zanoktice koje sam, kako se to kaže, pogurala, a ovo ostalo je za poliranje i mislim da su ove dve stvari čak za neke veštačke nokte. Ja veštačke nokte nemam, davno sam skinula. Fenomenalno za poneti, ne zauzima mnogo mesta, kao što možete da vidite. Sa ovim odrađujem i nokte na stopalima i nokte na rukama, dezinfikujem normalno i to je to. Čak sam i Igoru sređivala nokte na stopalima. Fenomenalna stvar i poručit ću još jedno, eto da, zašto da nemamo dva, eto možda jedan za njega, jedan za mene, da vidim samo da li ima još nekoj boji, ovo je roze, ali je fenomenalna stvar, Dragana ima isti, naručila ga je baš, eto kad je videla kod mene i ona odrađuje sebi pedikir, uglavnom sa tim, tako da je prezadovoljna. Ajde da ja zamenim stativ pa da nastavimo dalje, jer ima ovdje dosta stvari, to nisam rekla, ovo je tek jedan deo. Planiram tek da vam snimam favorite sa Amazona, tako da je samo jedan jedini delić ovdje i eto, nadam se da ćete uživati u tom serijalu, jer ću ja definitivno poručivati samo sada u korpi, mislim da imam preko 30 stvari, naravno ja stalno stavljam u korpu, pa nešto poručujem, nešto izbacujem, nešto bude nedostupno, to je ono što sam objasnila i ne može se više ni poručiti ili može od nekog drugog prodavca pa se menja cena i tako dalje i tako dalje. Još jedna lepa stvar u vezi sa Amazonom, dosta stvari se mogu naći, se može naći na Amazonu ukoliko su rasprodate, ukoliko su bile limitirane. Ja pretpostavljam da neko se bavi time, to je sada već vjerovatno razvijen biznis, neko se bavi time da pokupuje neke limitirane stvari i onda posle toga ima za prodaju, ali po mnogo većim cenama, kao što su na primjer neki parfemi. Na Amazonu sam našla Trussard Inside Parfum za $300, bez taksi, bez ičega. Znači šta, parfum da mi izađe 500 evra, ne pada mi na pamet, naravno. Ali eto, primjera radi, može da se nađe nešto što ne može više nigde da se nađe. I Amazon je stvarno jedan baš onako lep sajt. Sa druge strane, uopšte ne volim eBay. Na eBayu sam doživjela jednu prevaru, poslali su mi patike 3 broja veće, nikada nisu rešili taj problem i od tada ne poručujem sa eBaya, niti je eBay više interesantan. Bio je pre možda jednu 15 godina, sada ne, tako da Amazon mi je onako broj 1. Ako se kadar možda promenio, da znate da sam vas prebacila, zato što mi je začin sada u rukama.
Inače, još uvijek nisam kupila saksiju, ne zamerite na ovom ukrasnom crvenom papiru koji je oko cveća. Naravno da neće tako da bude za uvek i to je zato što nisam još uvijek našla dovoljno veliku saksiju. Cveće je prilično veliko, čak mislim da ne izgleda tako na kameri, ali je uživo veliko, visoko i bit će to tek veliki ovaj izdanak. Međutim, ne želim da kupujem malu saksiju pa da deluje ovolična saksija, cveće da bude ovoliko, da mi bude nekako nesrazmjerno i nezgrapno. U Pepku nisam našla, u Isku nisam našla, ostaju mi Kinezi ovdje, nemam nešto mnogo izbora. Ako znate negde neku radnju gde mogu da kupim te veće, ali keramičke, dakle neću ništa plastično, javite, slobodno mi javite, rado ću se odazvati ovaj toj preporuci. OMG, dakle, ovo je najbolja peeling maska za stopala ikada. Kao što možete da vidite, jedna je potrošena ili ne možete da vidite, ovdje imam raznorazne neke. Wow, ovo nisam vidjela. I want to personally thank you for choosing plant, kako se zove brand? Plantificue. We are a small family business that creates mindfully formulated super food skin care products that actually work. Baš ste u pravu. You have the product that not leave. Wow, divno, jedna personalizowana poruka. Fenomenalno, ovo do sada nisam dobila. Dakle, u pitanju je mali biznis. Inače, Amazon podržava mnogo, mnogo tih malih biznisa i to mi je super. Eto, jedan od njih je upravo ovaj brand. Meni se trenutno ljušte stopala zato što sam koristila ovu masku ili ti peeling čarape. Jedina maska koja sljušti svaki deo stare kože. Neverovatno kako radi, ali ono što sada ja radim, kad, to jest ovaj put sam počela to da praktikujem, ovdje i piše kao preporuka da se svaki dan dok se stopala ne preljušte potpuno, jedno 20 minuta uveče, verovatno pretpostavljam pre spavanja, stopala ili noge, ajde da kažem, ceo taj deo dole, drže u toploj vodi. Dakle, to toliko pomaže i ubrzava proces ljušćenja. Uživam u tome zaista nešto, ja i sama moram da sljuštim, to je prosto u mojoj krvi i jače je od mene, ali ovo ćete da vidite u potrošenim proizvodima. Ne pada mi na pamet da probavam ništa drugo više od peeling čarapa, koristim već 2 godine unazad, 2 puta godišnje. Svašta sam ovdje kod nas probala i baš mi je neko rekao, sećam se to komentara, pa možda nema šta da se sljušti, pa zato se nije ni ljuštilo sad. Ima šta da se sljušti, bolje da vam ne pokazujem šta se sve sljuštilo. Ovo jeste skuplja varijanta, dobijete 2 u setu, ali zašto bi davala ovdje za neku masku koja neće ništa uraditi? Sljuštit će mi kožu sa risa ili ti risova, a niti to treba da mi se sljušti, niti želim da mi se sljušti koža sa risa stopala, a dole da ostane sve kao što je bilo. Zašto bi bacala pare? Što se mene tiče, Plantific Food Peel Mask je nešto fenomenalno. Ovo ste već vidjeli više puta, novo pakovanje, u pitanju su Moon četkice za zube. Ovo je čitav brand koji se bavi proizvodnjom stvari za higijenu usta, zuba itd. Paste su im odlične, imaju nešto za izbeljivanje, to me uopšte nije interesovalo, ali četkice su po meni najbolje četkice koje sam imala u životu. To sam rekla više puta i ponovit ću ponovo. Trenutno koristim, ja mislim, jednu koju mi je Nikolina donela iz Nemačke. Odlična, dakle, odlična povoljna četkica. Moram da vidim samo koji je brand, ali ove su mi, eto, omiljene sa Amazona, samo ih tamo i naručujem i prezadovoljna sam. I da li ću poručivati i dalje? Apsolutno da. Da li smo ovo doneli iz Amerike? Jesmo. Dakle, ovo sam poručila još dok smo bili u Srbiji da mi stigne tamo u Americi. I ja mislim da će ovo da traje čitave godine. Dakle, koristimo ovo nekoliko mjeseci aktivno unazad. Šta je ovo pre svega, da vam prvo to kažem? U pitanju su podmetači ili ti papir za pečenje za air fryer konkretno. S obzirom da je naš air fryer, to je njegovo dno, evo, baš u ovom nekom obliku, ovo savršeno, savršeno pasuje. Papir je odličan, tanak, a dovoljno, opet dovoljno, uzela sam 2, opet dovoljno debeo da ništa ne iscuri, da ne progori itd.
spas, zato što prvo ne moram non stop da ga perem, mislim na air fryer, a i ovo mogu da iskoristim 2-3 puta, zašto da ne, ako i dalje normalno, ako se vidi da nije za bacanje, mogu da recikliram. I vrhunska stvar za zaštitu i da eto što duže taj air fryer bude u funkciji kako treba. Tako da silikonski nikad ne bih poručila, niti volim da koristim plastiku za spremanje hrane, čak i za držanje, ali ajde manje više i to što se drži je vrlo kratkotrajno. Dakle, ako sam stavila, ne znam, sir u neku plastičnu posudu, nije nešto što će da stoji sad tu godinu dana, a ovo što dolazi u kontakt sa toplotom i svašta može se ispustiti iz toga, isključivo ovako papirno, silikon ne nikako. E sad, možda ste primetili da sam malo potamnela kosu, jesam, potamnela sam kosu i ovo ste vidjeli, ovo ćete vidjeti u proizvodima koje koristim za kosu, također dakle video koji ću pripremiti. Šta je u pitanju? U pitanju je glaze. Ako me pratite već od par mjeseci unazad, onda ste sigurno vidjeli da sam ovo pominjala. Glaze je brand, Blazing Brown se zove ova nijansa, ovo nije farba za kosu, ovo nije nešto pokriva sede, ovo je da se... Da se osveži baš tako, dakle da se osveži postojeća boja, da li prirodne ili farbane kose, i da ju se da sija. I kao što možete da vidite, sve na nivou, spustila sam roletne pa možda i ne može toliko da se vidi, ali malo sam pokrila one pramenove, već me smaraju i ne dopada mi se više kako izgledaju. To jest, ne pramenovi kao pramenovi, nego izbledeli su previše i onda odmah meni to smeta. Ja sam rođena crnka, ovo je moja prirodna boja gore što vidite i to je boja koju stvarno najviše volim, a ovo je nešto što osvežava kosu, vraća je u život. Eto, vraća je u život i 190 ml ima, pokrije celu kosu, pa par puta da samo sipate. Tako da sam ja dosta ovo koristila u odnosu na to koliko još ima. Gledam, prilično je gusto, pa ću da ga ovako stavim sada u ormar da mi se nacedi za sljedeći put. Inače, sa svakim pranjem, kao i svaka farba, se ispira i mora da se osvežava s vremena na vreme. Šta sada da pomenem, bez ovoga definitivno ne. Mighty Patches ili ti flasteri za bubuljice. Ako imate bubuljicu koja je već krenula, ne želite da se kopate, samo zalepite ovo u toku noći ili u toku dana ako nećete nigde da idete. Neko vidim da čak zalepi to i da ide van, zašto da ne? I sve će živo izvući. Ako nije sve izvuklo, znači da niste dovoljno držali ili da je toliko toga bilo u toj bubuljici, svrbi me oko, da će vam biti potreban još jedan. E sad, šta sam ja provalila? Ovaj jedan flaster mi je preveliki, zato ja ovo delim na 4 dela. Uvek poručujem pakovanje od 72. I ovako izgleda jedan ovaj kao tabak. Imate 12 koliko mogu da vidim. Ja ovo isečem na 4 dela i... Milina, toliko mi dugo traje da nema potrebe da to kupujem non stop i da bacam polu neiskorišćeni flaster, tako da ovo je fenomenalna stvar i uvek ću dokupljivati. Nije na odmet imati, jel tako? Lash lift ili ti set za laminaciju, pre svega trepavica, to nikad nisam radila. U stvari jesam jednom, nije imalo poente zato što mi ta trepavice nisu postojale. Sad sreće, imam Dermalux pa i tekako postoje. Mogla bi da probam na trepavicama sad kad ih imam. To bi bilo zanimljivo, ali ne znam da li mogu sama trepavice da radim. Mislim da je jako nezgodno. Što ja sa ovim laminiram? Obrve laminiram sa tim, već sam objasnila, ne volim ja efekat obrva koji idu na gore, volim efekat gde mogu da upravljam sa njima, s obzirom da mi strogo rastu dlačice, nisu upravljive, ajde, nisu toliko mekane da mogu sa njima da upravljam, a najviše od svega volim kad mi malo budu deblje obrve. Eto, meni, mom licu to lepše stoji, meni se tako sviđa i ovo ću uvek da kupujem. Nije mi se kao, bio je trend i sad više nije trend, neću ja koristim, uopšte ne koristim to zbog trenda, niti sam ikada slepo pratila trendove, niti sam taj tip. Ono što mi se sviđa, ja ga mogu koristiti i do kraja života. Tako da, eto, ovo ću da dokupljujem. Mislim da baš sad treba da poručim novo, da imam samo za još jedno korišćenje. Sve što mi je na podu, mislim da sam pomenula. Ajde da krenemo od ovako nekih stvari. Dakle, maska najbolja
najjača maska ikada za instant rezultate se pokazala meni da je ova. Ova maska se mnogo sviđa i moje majici i kupovala sam i za nju. Ne zamerite, molim se, zbog kamenca, to je tako. Catwalk by Tiggy. Oatmeal and honey. Da, znači oatmeal, ovo bi se bukvalno prevelo kao ovsena kaša, ne kao ovas. I honey, jel tako? Med je u pitanju, dakle maska za kosu koja je ludilo mozga, malo se uzme, nemojte da trpate, ukoliko ste, znam da ovo ima i ovdje da se kupi, ja poručujem iz Amerike i meni se pokazala odlično, neću da kupujem ovdje, uvek ću poručivati odavde, osim ako baš budem sprečena, ali nije nešto bez čega sad ne mogu da živim, pa ne mogu da čekam da mi stigne. Ima, sad ću da vam kažem koliko mililitara, ako uopšte negdje piše. 200 grama ima, nije u mililitrima. Dugo traje, malo se koristi, instant oporavak, dakle instant, kad kažem instant, instant radi kao balzam. Dakle, onako, posle 2-3 minuta već vidite da je to olakšalo u tom smislu. Dakle, ne koristim kao pakovanje pre toga da držim i tako dalje. Ovo je nešto najbolje u tom smislu da deluje posle samo par minuta. Melatonin. Oh my god. Ovo mi je spasilo spavanje i san u toliko toga. Nerado se sećam situaciju od pre 2 godine, pa negde u ovo vreme se dešavalo i počelo je u ovo vreme. O, kako mi curi nos. Nisam mogla da spavam zbog situacije sa mojim ocem koja se pogoršavala. I ovo je jedino što je mene držalo u snu. Dakle, jedina stvar, nisam pila benzedine, bromazepame itd. itd. Nisam taj tip da to pijem, niti eto volim, ali melatonin sam morala da pijem. 300 tabletica, zaboravite kad ste kupili, kad kupite ovu jednu. 5 mg melatonina ima i naravno 100% je na prirodnoj bazi. Ovo vas ne smlaćuje da ne znate gde ste kad se, da, ovo samo pomaže da lepo spavate, onako krenu oči blago da vas, da imate neku senzaciju i posle, sad mislim da deluje posle 15 minuta od kako popijem, tako da spas. Sad ono kad smo bili bolesni u januaru i Igor i ja smo morali ovo da pijemo jer smo i kašljali i svašta nešto smo imali od problema sa spavanjem, tako da također još jedan super proizvod. Naručila sam sad još jedno pakovanje i baš ću da dam bratu da proba, pošto on radi neke noćne smene i znam da mu treba za spavanje, tako da ovaj, baš ovaj melatonin, dakle nema potrebe da nešto menjam, jer zašto bih menjala stvar koja je dobra kad prestane, ako prestane da deluje, pokušam da uhvatim sve začine, evo ga, onda ću možda da probam neki drugi, za sada nema potrebe. Začini na 100 načina, ja ću vam sada pokazati samo nekoliko, imam još začini, imam i neke nove koji nisu ni otvoreni. Ali recimo da je moj omiljeni američki začin garlic salt with parsley. Ovo je nešto što uvek imam, dokupljujem, sad sam probala od ovog brenda. Inače, pre toga sam, jao kako se zove taj brend, ne mogu se setim, LNL nešto. Zeleno neko pakovanje, to je zelena etiketa. Bez ovoga, ovo je game changer. Bagel također mnogo volim, također dosta potrošen i ovo bi trebalo ponovo poručiti. Preko salate, peciva, hleba, jaja, ako neko voli eto da peče jaja. Odličan začin za lososa i ovo je baš dosta korišćeno, ali ima još mnogo. Krioli. Blago ljutkast. Eto, ljutkast je toliko da ja mogu da ga podnesem. Ja uopšte nisam ljubitelj ljutog. Isto jako lep začin. Ima nešto u tim američkim začinima. Ne kažem da kod nas nema tih mešavina, drago mi je što se pojavljuju, ali njihove te mešavine, ne znam šta im rade, šta stavljaju, fenomenalno. Evo, i ovo je dosta potrošen. Malo mi se zgrudvao, zato što mi stoji tamo pored ploče za kuvanje, pa onda kondenzacija para, vruće itd. Ovo je ludilo mozga. Sad dok sam ga mućkala, dok sam ga ovako drmusala, osjetila sam u mirisu, u pitanju je adobo, ovo ću dokupljivati, jao, i on ima beli luk. Znači, toliko je lep začin da vam ne mogu opisati. Organski,
svi ovi začini su mi, ne znam, savršenstvo. Eto, to sam samo izdvojila, ali kažem, ni jedan koji sam poručila nije bio loš. Naravno, nešto mi se sviđa više, nešto manje, to jest nije ni u sviđanju stvar, nego je stvar u tome koliko često nešto koristim. Dakle, neću da koristim baš za sve i ovaj prvi koji sam vam pokazala, ali mi je definitivno omiljeni. Ima jedan lak za nokte koji nekako ga sunce, pada jedna trakica sunca, pa sam ga sklonila da se ne bi tu možda sušio na tom suncu. Evo je stvarčica korišćena, kao što možete da vidite, malo pre sam je koristila. Dakle, ovo je otkriće, izum, tako fina stvarčica kad je u pitanju setovanje. Evo ga, umjesto onih klasičnih pufni, ili jednostavno ako niste neko ko voli da koristi četke za setovanje lica i za kamen i pogotovo za puder u prahu, ovo je fenomenalna stvar. Ovo se kupuje u pakovanju, ima i jedno, ali zašto bi se samo jedna stvarčica ova kupila, ima tu pakovanju možda od, ne znam, 6, 8, 12 i tako dalje, i dobila sam na poklon od Jelene celo pakovanje, ali ima brdo proizvođača i prodavaca ovih pufnica i razno raznih oblika na Amazonu. Eto, ja imam ovaj i mnogo mi odgovara upravo zbog ovog setovanja ispod očiju koje sam vam pokazala. Zatim, da li su ovo posljednje dve stvari? Nisu, ovdje ispred imam još dve. Stvarčice najviše služe za kafu. Probija se sunce kroz roletne. Kao što rekao, ove dve stvari se najviše koriste za kafu, s tim što ova mislim da ni ne može se koristiti za kafu, za nešto drugo osim za kafu, bar ja mislim. Ovo što vam sada pokazujem je Walmartov brand. Dakle, ovo nije poručeno sa Amazona, ali trenutno nemam ni jedan krimer ovog tipa u prahu za kafu koji poručujem sa Amazona. Poručila sam, treba da stigne. Ovo najviše koristi Igor. Ja sam to sada izbacila. Međutim, ovo je konkretno, kaže, non dairy. Trebalo bi da je na biljnoj bazi krimer, dakle da nije na mlečnoj, i nema šećera, šta kaže, 289 grama french vanila, a ovo je sirup koji može da se koristi i za kolače, i za ne znam, šta god želite eto, da i zasladite i da mu date ukus. Konkretno, ovaj smo baš doneli iz Amerike kad smo bili, white chocolate mocha, njega ima još malo, evo, još koliko je ostao. Pumpice se kupuju posebno. Kad kupite jednu pumpicu, ne morate više nikada kupite, osim ako želite da imate, na primjer, 3-4 ukusa, pa da, eto, za svaku imate pumpicu, ali ovo je sjajna stvar. Također, nema kalorija, nema šećera, ne znam, eto, ko voli ovakve stvari, da malo doda neki ukus u kafu, za njega je ovo super iška. Eto, i meni se jako dopada. Posljednje dve stvari, jednu ste vidjeli skoro u rutini nege, čini mi se da je tako, jutarnja. Ovo je krema kojom sam se oduševila i poručila sam isti ovakav serum, dakle od ovog brenda, i poručila sam emulziju i esenciju, ali od drugih nekih brendova, pa ću baš da vidim, eto, kako se ponašaju. Međutim, oduševljena sam ovom kremom, ovo je za mene otkriće. Dakle, puževa, sluz, nemam šta drugo da kažem osim njam. I još jedna preslatka stvarčica, tako zgodna za nošenje. Ukoliko ste možda, eto, ne ljubitelji žvake kao stvari koja je za osvežavanje daha, ovo je super stvarčica. Ovo su listići, dakle, dolaze u ovom, kažem, praktičnom pakovanju, izgledaju ovako. Nema više, to je to, ovo se topi. Mislim da se ova svežina osjeti do komšine kuće, otprilike. Meni jako prija. Igoru se isto dopada. Znači, gledajte kolišno je ovo. Možete staviti oni mali džep otvarki. Znači, imate oni veći pa oni mali. Pa možda i kad bi oni imao još jedan manji. Dakle, fenomenalna stvar za osvežavanje daha. Imam još nešto, to ćemo pokazati u nekom od narednih videa. Rekla sam da neću sad ovdje trpam sve i svašta. Nekako je i ukusno i osvežava dah i otpušuje nos u istom trenutku. U pitanju je Listerine Cool Mint Pocket Pocket Tracks, ne, Pocket
Paket Packs se zove, bože da pročitam, 24 komada ima u ovome i pretpostavljam da ima još nekih raznoraznih ukusa i mirisa. Johnson & Johnson proizvodi, ja to nisam znala. Tako da, još jedna sjajna stvarčica sa Amazona. Ja se nadam da ste uživali, ništa više nisam odvojila, mislim da je dosta za sada. Nadam se da ste uživali u ovim videima, to jest u ovim videima, bože, u ovim proizvodima, a da ste uživali u ovom videu, da ste našli nešto zanimljivo i eto, da vam je nešto možda zanimljivo što nikad do sada niste vidjeli i koristili. Mi sve ovo koristimo, kažem, nešto koristim samo ja. Sigurno neću Igoru da osvežavam kosu, jel? A i njegova nijansa bi bila neka light blue, neka svetlo plava. Tako da, eto, to je to. Pišite mi šta vam je od ovoga najinteresantnije. Meni je, kažem, Amazon toliko zanimljiv, nepresušan izvor svakojakih nekih stvari, ideja. Dosta ideja vidim i kod nekih youtuberki koje volim da pratim sa tog tamo američkog područja, podneblja, i ispalo je da su te preporuke zaista, zaista bile sjajne. I to je i poenta, ali tako? Poenta je da ako ste od nekoga dobili neku preporuku i vidjeli i verujete toj osobi, da kad probate to stvarno deluje tako. Retko šta nisam, retko čime se u stvari nisam baš oduševila što sam poručila sa Amazona na preporuku nekoga koga pratim. Sećam se jedino da mi se nije dopao, to je bio neki sprej, to je sve da mi se nije dopao, nego stvarno nije radio ništa. Neki sprej koji je bio navodno za dezinfekciju jastučnice, tako nešto, i za umirivanje, za ne znam, bolje spavanje. To sam vidjela kod Jaclyn Hill, isto poručila sa Amazona, međutim ništa ja tu neku promjenu nisam vidjela, niti sam vidjela da je, ne znam, mi se odjednom promenio život nakon toga što sam to počela da prskam na jastučnicu. Pa eto, jedino se pamtim da sam se kao sa tim nešto razočarala, nije bilo ništa posebno. Inače, ovako naravno neću da poručim sve što vidim, jer niti mi treba. Kažem, u tome je lepota da smo svi različiti, da svakome odgovaraju različite stvari i da se svakome različite stvari sviđaju. Nekome je nešto što ja koristim preslatko, nekome opet neslatko, preslano, neslano i tako dalje. I ja volim tu različitost kod ljudi i mnogo volim kad se poštuje različitost i kad se poštuje da ono što se tebi ili meni sviđa, da se neće svima dopasti i da jednostavno nema potrebe to uopšte ni komentarisati. Eto, po meni, zaista onako besmisleno trošenje reči i vazduha da se kaže da, eto, to se meni nije dopalo ili ovako i onako. Mogu ja da kažem, meni se nešto nije dopalo, ali, eto, kao da istaknem zašto mi se to nije dopalo, pa da neko ko je, eto, u istom tom nekom maniru zna da li bi možda probao ili ne bi, ali sad ja da tu idem i da komentarišem, a što ti to tako nosiš, što ti to tako radiš, što bi trebao ovako zato što ja to tako radim, vojme oca. Dakle, ljudi koji nameću svoje mišljenje drugim ljudima i nekako teraju druge ljude da baš isto tako rade, mislim da to nije baš, nije korektno. Treba pustiti ljude da izaberu ono što smatraju da je njima najljepše, i ako je to nekome nešto u modi što je bilo u modi pre 20 godina, zašto se to ne bi nosilo, kažem, u tome lepota, čar različitosti, treba to poštovati i baš poštujem ljude koji to umeju. Tako da, eto, to bi bilo to. Ljubim vas mnogo, prazna mi je baterija. Idem da se spremam, idem sa Igorom do centra da nešto kupimo i da pripremim neki poklončić, pa se gledamo. Da, gledamo se, nadam se da ste uživali i onda se vidimo, ako ne pre utorka, onda u utorak sa novim vlogom. Ljubim vas i čujemo se. Ćao. Vraćanje na bis, samo da kažem da je ovo i super stvar kad je u pitanju bezbednost, na primjer, ako dete dohvati ili tako nešto, čim se pipne, odmah prestaje da radi.